Moje poštovanje, navršava se i treća nedelja od kako je uvedeno u Srbiji vanredno stanje. O tome kako izgleda situacija trenutno u Pirotu, ja razgovaram sa prvim čovekom Pirotske lokalne samouprave, gradonačelnikom Vladanom Vasićem. Pre svega, gradonačelniče, hvala na vremenu koje ste i ovoga puta izdvojili za gledaoce televizije Pirot. I naravno da vas pitam kako posle ove tri nedelje... Ja mogu da kažem da sve što je u nadležnosti štaba za vanredne situacije da smo mi preduzeli među prvima u Srbiji i da smo život grada organizovali na sasvim dobar način. Kao što vidite, imamo i dovoljno zdrave pijaće vode, stanovi su topli, smeće se čisti redovno, dakle sve javne komunalne službe u Pirotu funkcionišu bez ikakvih problema. Mi smo među prvim u Srbiji uveli zabranu rada i kladionica, i kafića, i restorana, i svega onoga što može da okuplja ljude, naravno škola i vrtića, da doprinese širenju zaraze. Pored toga, preduzeli smo niz drugih mera, da jednostavno život u gradu učinimo lakšim. Uskoro ćemo za negde 3228 ljudi, što penzionera, što socijalno ugroženih grupa, pripremiti paket najosnovnijih životnih namirnica. U tom paketu će biti i prehrambene namirnice, ali i sredstva za higijenu. Pored toga, život, što se tiče nas, odvija potpuno normalno, sva naša plaćanja su normalna, socijalna davanja nisu zaustavljena. Evo, pre neki dan smo potpisali ugovore nove za stipendiranje studenata, 15 studenata je dobilo nove stipendije, ukupno 38 sada isplaćujemo stipendije, da podsjetim da je to 9000 dinara mesečno u 10 mesečnih rata, da je 218 studenata se prijavilo za jednokratne naučne pomoći u iznosu od 7 do 20.000 dinara i skoro svi će dobiti, za to smo izdvojili nekde oko 6,5 miliona dinara. Pred Uskrs, kao što i svake godine radimo, da vas podsjetim, deca bez roditeljskog staranja će dobiti jednokratne naučne pomoći. Dakle, mi ništa nismo zaustavili i sve što je u nadležnosti štaba za vanredne situacije funkcioniše normalno. Često me ljudi pitaju oko medicinskih pitanja. Ja sam zaista to prepustio struci. Dakle, Zavod za javno zdravlje, bolnica i Dom zdravlja, kod koga je sada najveća odgovornost u ovom slučaju, su ti ljudi koji su merodavni da o tome pričaju. Dakle, bez obzira šta ljudi pričaju po društvenim mrežama ili šta me direktno pitaju, ja niti sam stručnjak iz te oblasti, niti imam takve pouzdane podatke kao što oni imaju i jedini su oni nadležni da to tumače. Stalno se postavlja to pitanje da li gradski štab treba svakog dana da se oglašava, da li treba stalno biti u kontaktu sa građanima. Pretpostavljam da ste vi u intenzivnom kontaktu sa ljudima koji se bave pre svega medicinom, koji su u gradskom štabu. Koji je odgovor na to pitanje? Treba li gradski štab svakog dana da se oglašava? Pa treba da se oglašava onda kada ima informacije. I to treba da radi pre svega čovek iz Zavoda za javno zdravlje. Ja sam to i njima savjetovao da jednom dnevno na sajtu svom postave presek situacije. Inače, ja lično se svakog dana tri puta čujem, ujutro, popodne, uveče sa ljudima iz Doma zdravlja, iz bolnice, iz Zavoda za javno zdravlje, pratimo situaciju. Mogu da kažem da je situacija zaista u Pirotu pod kontrolom, da ne treba širiti paniku, ali da treba preduzimati sve ostale mere koje i država i vlada predlažu, preporučuju i nalažu našim građanima. To je pre svega socijalno distanciranje. Ova mera koju su uveli još i Nemci, da nema okupljanja više od dvoje ljudi, je zaista po meni dobra mera. I jednostavno ljudi u narednom periodu treba da vode računa o svojoj zaštiti, na taj način vode računa i o tuđoj zaštiti. Ali ponovo kažem, sve ono što je u nadležnosti štaba za vanredne situacije i mene lično kao komandanta štaba, preduzeli smo sve. I mislim da ćemo u narednom periodu dobro organizovati ovaj grad. Ovo je veliki ispit za sve nas. Dakle, svi treba da ostanemo pribrani. Ja sam sad rekao mojim saradnicima, u ovom ludom vremenu dodatnu odgovornost imamo da ostanemo normalni i da ne širimo paniku i bezrazložni strah. Čak i oni ljudi koji su sticajem okolnosti dobili ovaj virus nisu prokuženi. Znači, oni su stanovnici našeg grada i oni trebaju zaštitu, trebaju medicinsku zaštitu i negu, treba da im dostavimo namirnice. Naš kol centar radi odlično. Imali smo preko 100 volontera koji se prijavilo svakog dana. Dostavljamo namirnice ljudima koji ne mogu da izađu da kupe hranu, da kupe lekove. Javili su se i neki donatori koji dele hranu, pa ljudima kojima nosimo namirnice, neki koji se jave u siromašnicu, doturamo i pakete hrane. Zajedno sa Radio klubom želim i njima da se zahvalim. Smo organizovali dotur lekova na teritoriji stare planine, odnosno seoskih sredina. Dakle, svi u ovom trenutku treba da imaju odgovornost i da rade svoj posao. Ja se zaista zahvaljujem i članovima štaba i mojim pomoćnicima za logistiku i za volontere, kao što su Sreten Savo i Bojan Anđelović, svim članovima štaba u gradskoj upravi koji svaki dan rade svoj posao, ljudima koji čiste ulice, ljudima koji su na crpnim stanicama. Zahvaljujem se ljudima koji rade u trgovinama, jer veliki je udar i na trgovine, a Pirot je dobro snabdeven. Dakle, svima koji radnim angažovanjem čine da život u gradu bude normalan.
Sada kada ljudi imaju nešto više vremena, dosta naših sugrađana, kao i svud u svetu, čini mi se, provodi dosta vremena i na internetu i na društvenim mrežama. Mi smo bili svedoci u Pirotu da se pojavilo, nažalost imamo jedan smrtan slučaj potvrđen, da se pominju tu i imena i prezimena, što čini mi se izaziva i dodatnu paniku i dodatnu količinu zbunjenosti kod ljudi. Kako se braniti od širenja i tih netačnih informacija, ali i širenja mržnje prema nekim ljudima? Pa jedini način odbrane je da pružamo tačne informacije i da pružamo modele ponašanja. A da ljudima koji šire paniku ili strah ili ne znam koju drugu vrstu nepriličnog ponašanja ukazujemo na to. Ja drugi način ne vidim. I da ponovim ono što sam rekao, u ovim situacijama kada ljude hvata panika, kada je strah često i bezrazložan, dodatna naša odgovornost je da ostanemo normalni i da svojim ponašanjem dajemo model kako treba da se ponaša u ovim vremenima. Zaboravio sam da se zahvalim i vama iz medijima, vi činite ogromnu stvar u svakom trenutku u normalnom životu, a pogotovo je važna uloga medija u ovakvim vanrednim situacijama. Ja sada sutra počinje i novi režim kako je najavljeno sinoćne konferencije za štampu, dakle praktično od 13 časova. Mnogi Piroćanci su zvali da pitaju šta će se dešavati sa zelenom pijacom. Pretpostavljam da ste i to razgovarali sa vašim saradnicima. Znam da komunala zaista dosta radi na dezinfekciji ulica, ali nekako subotom, pogotovo sada pošto je iskraćeno to neko vreme dokle ljudi mogu da budu na ulici, moguće su gužve. Šta će se sve tamo dešavati? Mi smo doneli naredbu o zatvaranju pijace po preporuci vlade. Pored toga, komunalac dezinfikuje ulice sredstvima za dezinfekciju. Sada smo se dogovorili sa vodovodom i sa komunalcom da određenu količinu dezinfekcijnih sredstava na bazi hlora dostavimo svim upravnicima kućnih zgrada i kućnih saveta da oni u svojim kućnim zgradima izvrše dezinfekciju. Zamolili smo Zavod za javno zdravlje da napiše jedno uputstvo kako se to koristi i negde oko 5000 litara, ja mislim, najmanje tog dezinfekcijnog sredstva će biti na raspolaganju upravnicima zgrada. Pored toga, obezbedili smo negde oko 32 kompleta zaštitne opreme za naše lekare, to su one kapuljače sa pantalonama, vodonepropusne čizme, maske, vizire, zahvaljujem se ljudima koji su donirali vizire. Dakle, mnogo opreme smo donirali, mnogo opreme smo obezbedili i za lekare, i za penzionere, i za volontere, da svi budu zaštićeni. E sad, naravno, svi se nadamo da će sve ovo proći. Nadamo se što pre. Pretpostavljam da smo svi svesni toga da je ovo ozbiljan udar na budžet, kako republički budžet, tako i na gradski budžet. Ne znamo još ovaj koliko će da traje. Postoje li sredstvo u budžetu, kažete, stalno donirate, pre svega i bolnici, da li će to moći da se nastavi u nekom narednom periodu? Pa najpre, kada govorimo o toj drugoj meri ekonomskoj, zaista postoji zabrinutost za ekonomiju uopšte. Uopšte, kad kažem uopšte, to znači i u svetu, i u državi, i u Pirotu. Pogledajte vi, najveća preduzeća u Pirotu su obustavile rad, naravno zbog toga što je zaštita zdravlja stanovništva broj jedan i to je najveći prioritet, ali to će ostaviti sigurno neke ekonomske posledice. Budžeti će biti sigurno smanjeni, ja gledam prihode svakog dana, prihodi dnevni su manji, ali izdržat ćemo to, dakle, pravit ćemo neki rebalans, moramo da odustanemo od nekih rashoda, možda ćemo žrtvovati i neke investicije, možda nalazimo i neke druge modele, ja već razmišljam o municipalnim obaveznicima, mislim da je izgradnja otvorenog plivačkog bazena idealni projekat za to, razgovarao sam sa načelnicom za finansije, to su sad neka razmišljenja. U ovom trenutku veoma je značajno što smo mi likvidni, mi dan danas na računu imamo preko 300 miliona dinara, zbog toga su sva naša davanja bez ikakvog problema se isplaćuju. Javna preduzeća nam dobro rade, ali ona su u nešto manjoj kondiciji, da tako kažem. Ona mogu da izdrže možda mesec, dva, ali već treći će biti kriza ako se nastavi ovakvi slabi prihodi. Juče smo imali jednu videokonferenciju sa Naledom, s obzirom sam ja član upravnog odbora Naleda, i ista su razmišljanja i ljudi koji su u upravnom odboru. Da podsjetim da je, na primer, predsednik upravnog odbora, direktor Apotenske pivare, koji je ispred korporacije zadužen i za Indiju. Malo čudno, ali i kaže hvala Bogu da me nije zatekla situacija u Indiji. Tamo su im zatvorili dve fabrike, likvidnost je ugrožena svuda. Druga članica upravnog odbora je članica Gorenja, gde su vlasnici Kinezi, koja je isto tako prenela neka iskustva i svi se boje likvidnosti, keša i pada prodaje. Dakle, to nas možda čeka u narednom periodu, ali ja se nadam da će vlada koja je donela set mera doprineti da tim merama u stvari izbegnemo veću recesiju i krizu, tako kaže. Ja očekujem da ako ovo ne traje zaista dugo,
ako se vratimo u normalnu situaciju, verovatno će biti neki strah, distanciranje, pad proizvodnje u početnim mesecima, ali da vrlo brzo negde tamo sredinom godine ili od septembra zaista se vratimo u potpuno normalan ritam. I sad, takođe moram da vas pitam ono što zovu ljudi stalno u televiziji u Pirot i pitaju, kada su u pitanju javna preduzeća. Kakav je vaš savjet Piroćancima? Znamo da je komunalac pozvao građane da ne dolaze na šaltere da plaćaju. Kakav je vaš stav prema tim računima koje javna preduzeća ispostavljaju građanima? Treba li plaćati u ovom trenutku? Kako ste to zamislili? Ja bih zamolio građane da plaćaju, da nađu način. Da li preko naših volontera, da li preko elektronskog plaćanja, što je možda najbolje u ovom trenutku, da bi izbjegli kontakt, ali ako mi ne plaćamo račune, mi nemamo novac u javnim preduzećima da obezbeđujemo svoje komunalne usluge na tom visokom nivou, a mi smo na visokom nivou navikli. Dakle, mi smo izvršili racionalizaciju svega što je moglo u javnim preduzećima. Mnogi su na odmoru, mnogi rade od kuće, ali pazite, gas kojim se toplana greje mora da se plati, dezinfekciona sredstva kojim se čisti grad mora da se plati, struja, plate radnika i tako dalje. A to je sve iz priliva komunalnih usluga koje mi redovno primamo, do sada je bar tako bilo od građana. Mi smo imali vrlo visok stepen naplate komunalnih usluga, dakle u vodovodu preko 90%, u komunalcu negde oko 85%, u toplani takođe negde oko 85%. To je vrlo visok stepen. Pored toga, i da podsjetim da je u tim komunalnim preduzećima najugroženiji slojevi ljudi, dakle oni koji imaju potvrdu iz Centra za socijalni rad ili ne plaćaju, imaju redukciju. Dali smo mnoge povlastice siromašnim penzionerima, ratnim vojnim invalidima i tako dalje i tako dalje. Dakle, imamo, da tako kažem, brinemo o socijali, brinemo o ugroženim grupama, ali oni koji mogu da plaćaju, koji imaju pristojne penzije i plate, neka plate svoje komunalne račune, jer svaki dinar u ovom trenutku na računu javnih preduzeća znači kvalitetnu uslugu na terenu.